Da li si nekada bio žrtva nasilja? Pa ovako da neko žestoko umeo, to psuju se, to je normalno. Da li si nekada učestvovao u nasilju? Da. Kako se boriš protiv nasilja? Kako se borim? Pa jednostavno tuku se i njihov problem. Da li podržavaš navijače huligane? Da, navijače, ali ne one baš tako huligane što su ljudi. Da li si nekada išao na utakmici i navijao, tukao se i tako da? Jes. Tukao se? Nisam se tukao, sam išao na utakmici. Da li si ikada šarao po školi i po nekim drugim objektima, sprejevima, kredama i sl. Nisam. Da li si član neke navijačke grupe? Ne. Da li se družiš sa nekim članovima navijačke grupe? To znam neke. Da li želiš da postaneš član navijačke grupe? Pa, neke da. Da li si gledao film Šišanje i kako odmisljivaš u filmu? Pa gledao sam film Šišanje, nakon nisam baš u potpunosti ceo neke delove, ali nakon film. Zašto želiš da postaneš član navijačke grupe? Zašto sam ja volim derati. Mislim, ne da se volim derati, ali volim navijat peta. Da li si nekada bio žrtva nasilja? Jesam da. Kada? Šta je bilo? Na neka tuče i tako. Da li si učestvovao ti u nasilju? Da li si ti bio izazivač nasilja? Ne. Nikada. Da li se boriš i kako se boriš protiv nasilja? Pa, kako bi rekao sad? Onako, ne volim se tući. A kako pokušavaš da izbjegneš tuču? Pa da se odmaknem od njih. Da li si nekad branio nekog slabijeg koji je bio žrtva nasilja? Jesam. Da li podržavaš navijače kozvane huligane? Podržavam. Da li si išao na utakmice, navijao, tukao se, pevao njihove pesme? Nisam se tukao, išao sam na utakmice i... Da li si član neke navijačke grupe? Da. Ovi iz Klijajća, znači, Kordun i to. Kaži mi, šta je bio razlog za ulazak u tu navijačku grupu? Pa zanimljivi su. Samo to? Da. Dobro. Da li si gledao film Šišanje i kakve utiske imaš o filmu? Dobar je film i...
malo previše psovki i tuča previše. Da li si nekada bio žrtva nasilja? Nisam. Da li si nekada učestvovao u nasilju? Jesam, pa. Kako je to izgledalo? Pa to su obično neke psovke i tako nešto. Kako se boriš protiv nasilja? Razgovorom. Da li podržavaš navijače, huligane? Navijače da, huligane, ove što razbijaju, to ne. Da li si nekada išao na utakmice i navijao tu ko se pevao pesme? Navijao sam, ali nisam se tu. Da li si ikada šarao po školi ili nekim drugim objektima, sprejevima, kredama i sl. Nisam. Da li se družiš sa nekim članovima navijačkih grupa? Da. Da li si član neke navijačke grupe? Nisam. Da li želiš da postaneš član navijačke grupe? Možda. Da li je nasilje svakodnevno u školi? Nije svakodnevno, ali se dešava možda 3 puta nedeljno. Da li si nekada bila žrtva nasilja? Da, psihičke vređanje mi. I da li si izazivala nekoga? Izazivala nisam, ali znaš ti put. Da li si nekada učestvovala u nasilju? Da, kada neko izazove, onda da. Kako se borila protiv nasilja? Rečima. Da li si gledala film Šišanj i kako je utiski vaš u filmu? Nisam. Nisam. Da li si nekada bila žrtva nasilja? Da, skoro. Da li je nasilje svakodnevno u školi? Moglo bi se reći. Da li si nekada učestvovala u nasilju? Često. Kako se boriš protiv nasilja? Rečima, kad me stvarno neko iznervira, onda i rukama. Da li si nekada bila žrtva nasilja? Ne. Da li si nekada učestvovala u nasilju? Pa ponekad. Kako je to izgledalo? Izgledalo nasilje. Verbalno ili fizičko? Da li je nasilje svakodnevno u školi? Jesu. Kako se boriš protiv nasilja? Da li si nekada išao na utakmice?
se ni tukao. A šta znači normalno navijanje? Jednostavno sednem i gledam svoj tim i uživam u tome. Da li si ikada šarao po školi ili nekim drugim objektima, sprejevima, kredama i slično? Jesam po svojoj garaži sam. Da li si član neke navijačke grupe? Nisam. Šta uopšte misliš o navijačkim grupama? Pa navijačke grupe mogu da postoje, ali baš da navijaju za svoj tim na jednostavno civilizovan način, a ne da imaju posla sa žandarmerijom, policijom i sa ostalim navijačkim grupama. Mada međusobno imaju navijačke grupe, Zvezde, Partizana, između sebe konflikte. Kaži mi, šta misliš, šta je glavni razlog mladih da sve masovnije pristupaju navijačkim grupama? Pa jednostavno možda želja za dokazivanje, taj kao, nazovimo to, patriotizam, na taj način, prema svom timu i prema društvu. Da li želiš da postanem član navijačke grupe? Ne. Da li si gledao film Šišanj i kakvi utisci imaš u filmu? Gledao sam par inserata i trailera i jednostavno ne sviđa mi se to da se tuku sa policijom koja je 100 puta opremljenija i brojnija, to je jednostavno nemoguće, neizvodljivo da na njihovu ruku to krene. Da li ste nekada bili žrtva nasilja? Upravo jesam, prošle nedelje. Kako je to za tebe? Fino i supilo. Da li ste nekada uslovili u nasilju? Ne. Kako se borite protiv nasilja i da li je nasilje svakodnevno u školi? Nasilje odgovaram nasiljem. Da li je nasilje svakodnevno u školi? Jesu. I za učenike i na nastavnike. Hvala. Da li ste nekada bili žrtva nasilja? Nisam. Da li je nasilje svakodnevno u školi? Pa onako, pritajena ili da kažemo da se vidi, ali mislim da ima sve više. Kako se borite protiv nasilja? Stalno učenicima govorim šta je dobro, šta nije i kroz razne igre i na fizičkom pa objašnjavam onda tako, kad dobro postupe, kad ne. Da li ste nekada u školi u nasilju? Nisam. Da li ste nekada bili žrtva nasilja? Nisam. Da li ste nekada uskali u nasilju? Nisam, uvijek sam gledao da se držim po strani. Kako se borite protiv nasilja? Tolerancijom, uglavnom razgovorom i izbjegnem takve situacije. Da li je nasilje svakodnevno u školi? Jeste. Nažalost.